Ja zaista mislim da taj aerodrom ne može da se razvija bez pomoći države i bez pomoći grada. Ono što sam mislila pre par meseci mislim i danas. Aerodrom je, podsetiću još jedan puta, imao 1000 putnika pre nego što se Vlada Republike Srbije uključila u njegov razvoj. Vlada Srbije je u tom periodu uložila preko 9 miliona evra i mi smo taj aerodrom podigli. U tom smislu imamo određeni veći broj putnika nego što se možda čak i očekivalo. S druge strane, sve one takozvane eksperte koji nam danima govore o tome da Niš, ne znam, se oduzima, otima i koje kakve ove stvari koje se čuju, ja zaista mislim da nanose jedino i samo štetu građanima Niša, nanose štetu Nišu, nanose štetu Srbiji na taj način. Aerodrom Niš je planirao da prikaže 2,5 miliona dinara prihod, odnosno, pardon, profit u prva tri meseca, on ostvaruje gubitak. Znači, ne može da funkcioniše bez zajedničkog rada svih i bez toga da država vodi računa o tom aerodromu.